Poslušao sam Miroljuba i batalio sam medicinski fakultet, naučio solidno da govorim nemački i engleski, zaposlio se u nemačkom call centru i počeo da držim časove engleskog, sve to online. Jeste da radim za gazdu, ali svakoga dana određujem koliko ću sat raditi i da li ću uopšte raditi narednog dana. Za samo 4 do 5 sati rada dnevno zaradim mesečno blizu 100.000 dinara. Šta Miroljub misli o ovakvim poslovima, a konkretno o poslu prevodioca? Usavršio bih oba jezika i pružao prevodilačke usluge. Ponuda ima na pretek, a satnice se kreće od 10 do 50 dolara. Da li bi Miroljub dao zeleno svetlo za ženidbu kada bih ovako nešto radio za novac i živo na selu? Pa prijatelju, možeš ti da radiš taj posao dokle može da se radi, ali taj posao ne može da traje dugo. Jer mi ulazimo u jedan period kataklizme gde će da bude, da će da leti perije, razumeš? Tako da ti možeš taj posao da radiš dok može da se radi, ali ti moraš da imaš neku bazu na selu. Ti radi od kuće, a pošto radiš online, ne moraš ti da sediš u Nemačkoj, ti možeš da sediš u Srbiji. Znači, kupiš neki plac ovde, blizu nekih pametnih ljudi, razumeš, napraviš sistem da imaš izvor vode, grejanje, malo šume, napraviš kuću da funkcionišeš i ti guslaj prevodilačku aktivnost dok se može. A sutra kad bude stani pani, da ti imaš da se prehraniš malo bašte, malo pšenice, razumeš? Tako da, svi ti poslovi koji su odvojeni od prirode, oni su svi privremeni, svi poslovi. Znači, jedino što će sutra moći da te sačuva, to je ako znaš da preživiš u prirodi. A to sutra će biti jako brzo, brže nego što misliš da će da dođe. Sad ovo neko misli, sam ja pričam o nekim teorijama zavere, o nekim kataklizmama, ali svako ko malo ima oči da vidi, vidi da ovaj svet ide u haos, da ovo ide u totalnu propast. Da satanisti stežu obruč sve više i više.